Dobar dan, dečice. Kako ste danas? Jeste li spremni da vas naučim nepostojano a? Ako imate koji minut vremena, krećemo. Mislim da će vam za 2 minuta biti jasnije. Ne verujete? Proverimo. Sad ćemo da se igramo detektiva. Tražimo izgubljeno slovo. Iz naslova ste ukapirali da je to a, jel tako? Imamo reč Petar. Kako glasi u genitivu? Od koga? Od Petra. Šta vidimo? Vidimo da jedno a koje je postojalo između t i r, Petar, u genitivu odjednom više ne postoji. Petra. To je nepostojano a. Ovdje je bitno da skapirate da ne pričamo o krajnjem a. Ni slučajno. To poslednje a je nastavak za oblik reči. I ono nas danas ne zanima. Pričamo o a koje je u nominativu postojalo između t i r, a u genitivu ne postoji. Ok, idemo dalje. Uzmimo prideve. Vredan, dobar, pametan, uporan. U ženskom rodu glase vredna, dobra, pametna, uporna. Svuda se a izgubilo. To je nepostojano a. Sad ga vidiš, sad ga ne vidiš. Ima ga kod prideva, kod imenica, ima ga i kod nekih zamenica. Kad proveravate da li postoji, uvek proverite nominativ i genitiv jednine i množine. Ako primetite a koje šeta, ali ne na kraju reči, otkrili ste nepostojano a. Detektivski posao završen, nepostojano a pronađeno. Bravo, deco, vidimo se. Znate već, lajkujte, šerujte, ne zaboravite da se subscribe-ujete. Pozdrav!